U našem studiju rekreativci, sport za sve, pardon, asocijacija sport za sve, Siniša Trpković iz ove asocijacije i Stefan Vučković, triatlonac, izuzetan sportista. Pre nego što smo krenuli s ovom pričom, Nino, ti si rekao, možemo već sada da ga proglasimo za sportistu iduće godine. Da, dobro jutro svim gledalcima HIS televizije, drago mi je bio još jednom u nizu. Iskreno, ovo je povod neki baš i ono povodčina, što kažu, baš imamo povod zašto smo došli. Stefan je inače član asocijacije Sport za sve, koja postoji već godinu i po dana, i on je pre dva dana na prvenstvu Srbije, državnom prvenstvu u triatlonu, postavio svoj lični rekord i ja slobodno mogu da kažem, evo, iz nekog svog iskustva tog trčanja polumaratona, on će objasniti šta je triatlon i šta je on to postigo. Ja mislim da imamo budućeg sportistu grada, jer sam rezultat koji je postigo je stvarno neverovatan u konkurenciji takmičara koji su bili, bilo iz inostranstva, opet će to onda doda sitnici i detalje oko toga, ali mogu da kažem da smo jako ponosni na njega. Zašto? Zato što smo i mi sami iz asocijacije učestvovali u tome, što se tiče priprema, eto, bili smo mu sparing partneri, neko na plivanju, neko na trčanju, bicikl manje više, ali eto, bili smo tu uz njega i, kažem to, njegov uspeh, čini mi se da je uspeh i nas samih. Uspeh asocijacije. Sve čestitke, Stefane, na ovom velikom uspehu. U pitanju je triatlon, gde si ti ostvario zaista izvanredan rezultat. To je trebalo da se završi za 7 sati, a ti si završio za 5:47, je li tako? Prvo, hvala na pozivu i na lepim rečima svog drugara Nina. Znate kako, distanca ovog triatlona je imala svoj limit, gde si morao da završiš za 7 sati da bi osvojio medalju. Medalja koja je ista za sve, i za prvo mesto i za moj plasman, ali moraš biti pre svega dobar u sve tri discipline da bi morao da učestvuješ. Znate kako, na polumaratone maraton imate prijavljenje možda više hiljada ljudi, možda dve, tri, pošto sam trčao i polumaratone, dok na ovom triatlonu je bilo prijavljeno 180 individualaca u Beogradu, dvomilionskom gradu, i to su bili takmičari iz celog sveta, iz regiona. Znači, imali ste oko 50-ak nas, da kažem, Srba, koji su učestvovali u Beogradu. Tako da je bila konkurencija nevjerovatno jaka i teška. To su bile, mislim, bicikle preko 5000 evra pa na gore, tako da mi stvarno... Koliko košta tvoje bicikle? 600 evra. 600 evra? 600. I ti si sa 600 evra pobedio ove od 5000 evra? Imalo je i ta situacija, imalo je. Bravo. Par njih, jesu. Tako da, izuzetno veliki uspeh, gde sam, pravo da vam kažem, nadmašio i samog sebe, pošto znate kako uslovi ovde, pre svega plivanja, naš bazen u Zvečanu se zatvorio, mislim, 1. i 2. septembra, trka je 17. septembra bila, znači 16 dana bez ikakvog plivanja. Onda, što se tiče trkačkog segmenta, imamo mi stadion u Žitkovcu i to, ali opet, malo hvali tu neka staza. Ajde malo nam opiši nam samo takmičenje i pomenuo si plivanje, pomenuo si trčanje, tri discipline, biciklizam, tako? Da. Evo, na primer, trka je bila 17. Svi takmičari su dužni u subotu da u toku dana ostave svoj bicikl i svoju opremu, da bi to prošlo svoju proveru i da ne bi samim tim u nedlju bila gužva na trci. Svi triatlonci su dužni da u 6 sati ujutru budu na startu. Pola 6, najkasnije do 6, da bi sve proverili, gume, opremu, sve. Zato što plivački segment kreće tačno u 7:00. Samim tim, plivački segment je izuzetno zahtevan, zato što nije ni približno isto plivati u bazenu sam i plivati među 300 ljudi. Niko tu neće nikog gurnuti, povući, ali sami ti talas i nemir koji prave ostali triatlonci nije baš prijetno. Niti da uzmeš dah, uđe ti malo vode, ali treba ti koncentracija. Jer moraš za sat vremena izaći iz vode da bi mogao dalje da učestvuješ na trci. Meni je vreme na plivanju bilo 42 minuta. Za 4 minuta sporije nego svoj lični rekord od 2021. Ali to je malo uzelo danak, 17-16 dana što nisam plivao. Bez treninga. Bez treninga. I mislim, od 300 takmičara, da smo ja i još dvojica bili samo kupaćem bez neoprenog dela. Ta neoprenog dela se koriste izuzetno, veoma su važna, lakše je za plivanje. I one su, pre svega, se uzimaju kada je hladna voda. Znači da telo drži temperaturu.
Ja sam procenio da je, nije procenio, video sam da je temperatura vode 21, to je malo ne idealno za plivanje. Kao neko ko nema puno iskustva sa tim neoprenom delom koji je izuzetno malo i skuplje i košta, shvatio sam da to mogu da završim, jer sam i ove prethodne tri trke 2017. i 2021. završio sve bez neoprenog dela. I onda kreće start, svi su tad jaki, svi su sveži, ali znate kako, ne smijem da se ni izgori ni u prvoj disciplini. Ja sam možda mogao da spustim vreme, ali posle bi mi trebalo malo duže oporavka na biciklu. Da. Tako da sam ja plivanje završio sa jednim lijepim vremenom od 42 minuta, što je mogu slobodno se pohvalim jedno mnogo lijepo vreme za jednog rekreativca. Izvanredni rezultati, zaista za divljanje, obzirom na uslove u kojima ti ovde treniraš. Tako je. Gotovo neverovatno. Da, uslovi, kao i sami što živite ovde i vidite, nisu baš sjajni što se tiče svih segmenta, ali naravno, najveća podrška kao i svakom čoveku i za svaki posao, ne samo za sport, je prvo svoja porodica, pa onda prijatelji s kojima sam trčao. Moram da pomenem i da pozdravim prijatelje i drugare sa kojima sam vozio bicikl. Prelazili smo mnogo kilometra, vozili kopalnik, vozili mnogo jake ture. Eto, to su ljudi koji stvarno treba da pozdravim i ne mogu sve da ih nabrojim, ali znaju oni, pre svega moji maratonci, drugari, biciklisti. Tako da je, veoma, veoma sam presrećan i zadovoljan, ova medalja meni puno znači. Ajde da je vidimo, ovde su medalje da vide naši gledalci. Evo. Evo, to su medalje na koje... Tamo prema kameri ćeš to da okreneš. Ugravirano je 1,9 plivanje, 90 km bicikle i treća disciplina je polumaraton, 21. Najveća satisfakcija mi je bilo, pošto sam otac tri mala dečaka, starijeg sina molim, ajde da malo voziš bicikl, ajde da, pa ajde kao neću, pa hoću, i onda sam ja tih 15 dana nisam terao jedno dete ništa da radi, dok su oni videli. I onda kad su, kažem, hoću da vam nagovestim da kad sam dao primer kako ja vozim bicikl, trčim, mali je naučio da vozi za jedan dan bicikl, srednji je već obuvao patike da krene da trči sa mnom, tako da mi je najveća satisfakcija da ja njih, da im budem dobar primer. Znači, dobili ste još dva triatlonca, tako. To mi je isto jedan san. Nino, ja te molim da sada ti predaš medalju pobedniku, da vidimo kako to izgleda na njegovim grudima. Pa iskreno da ti kažem, ja sam obično medalje primao, ja medalje nisam davao. Ali ovog puta, sa zadovoljstvom. Mom drugaru, iskreno da stavim ovako medalju, ovo medalje je svih nas. I mogu da ti kažem da ovo što je Stefan rekao, on naravno nije pomenuo da je, sad ovako, mi ne pravimo neki alibi, nikad se nismo bavili time, ali zaista da je on u nekih, verujemo u tim takmičarima, tih 300 koliko je bilo. Ja verujem da, ja ne znam da li je neko od, kao što je on prešao u tih mesec dana šta se njemu izdešavalo. Bio čovjek na infuziji i tako da, mi znamo to, pratimo sve. Šta se desilo, od dete mu se operisalo pre 7 dana u Beču i tako dalje. Tamo ovamo znam kako je posvećen otac i tako dalje. U svim tim problemima spremao se za triatlon. Svim tim problemima čovjek je otišao, izašao i otplivo, odvozio i strčao 5.50. Upravo zbog toga ta trka sama ima tu težinu i upravo ovo što je rekao, sva ova deca koja gledaju, ne znam, svi ovi ljudi trebaju, ovo je pravi primer pravog sportiste, pravog roditelja, oca i tako dalje. Ja kažem, toliko smo, ja sam ponosan, evo iskreno kao da sam ja osvojio tu medalju. Tako da, evo neki, ono što si rekao na početku, s početka ove emisije, da smo dobili budućeg sportistu grada, da, mislim da ovaj grad treba, oni ljudi koji odlučuju o tome... Na kraju nećemo prejudicirati ništa, ali da se vrlo ozbiljno povede računa o Stefanu Vučkoviću. Naravno, zato što je Stefan rekreativac na prvom mestu. Druga stvar je ovo što je on rekao, da kao jedan rekreativac ovo vreme koje je postigo, iskreno da vam kažem, to je negde u domenima, sad kad bi stavili ovako hronoloških, ko je pobedio i tako dalje, njegovo 117. mesto koje, ti si mene često pitao u mojim polumaratonima koji sam ja. Ja kažem da sam tamo negde 2075. što je totalno nebitno. To 117. mesto, zaista ova medalja, u stvari pokazuje
tu njegovu snagu, volju i veru i način na koji je trenirao. Mi njega nismo ni pitali, recimo, koliko je on trenirao, a on može o tome da nam priča o svojim trenizima, koji su trajali unazad mesecima, odricanja, pa tu krene, ovde stane, problemi velikih povreda, upravo na infuziji, nije dobro i tako dalje. Tako da, sad iz ove perspektive mi kažemo, kad je finalni proizvod, da, svaka čast, ali stvarno da doći do ovog uopšte nije laka stvar. I ovo što kažeš, 117. mesto, pa i nije nešto. Međutim, ako se vratimo na ono što je Stefan rekao, da je potrebno za 7 sati odraditi sve, a on je to odradio za 5.47, kako to nije uspeh, i tekako veliki uspeh, a sve ovo o čemu si ti pričao, slažem se sa tobom, to zaslužuje još jednu medalju zlatnu na njegovim grudima, zato što je to čovek posebnih karakteristika, posebnih ljudskih vrednosti, kao ličnost, kompletan, tako da evo, Stefane, ja ti lično čestitam na tome i zaista sam zadivljen sa ovim što sam čuo i od Nina pre svega, a naravno i od tebe. Tako je, zaboravio sam, evo, Nino ima s kim sam bio stalno i na vezi, kako sam i šta sam i hoće li ideš na trku. Znate kako znači kad vas neko pozove, kad vas pita i kako ste, a ne? U svim problemima. Da, mesec dana prije trke neki virusa mora, to mi se nije dešavalo skoro nikad, totalno telo otkazalo na infuziji. Ali eto, i tu za to postoje drugari. Pozvao sam drugara koji radi u hitnoj, moram da ga pomenem i pozdravim, Miljka Cvetkovića, koji je ne samo tad, uvek je letao kad je teško bilo. Tako da, znate kako, malo infuzije, 2-3 dana, kaže, bit ćeš ti dobro, to 4-5 dani, malo ti daje volju kad ti kaže, bit ćeš ti dobro. Ali i porodica, moja sestra, inače, vaša koleginica, ona je tamo živi, radi u Beogradu. Znači, isto bez nje ovo bi bilo stvarno mnogo teško, skoro nemoguće, zato što ja nisam prvorođen u Beogradu, ne znam puno tamo i ulice i da... Ona ti je bila logistika u... Bukvalno logistika u svemu, znači u ishrani, tih 2-3 dana ona je letela da spremi, ujutro ustajala rano, 4:30 da spremi makarone, da donese ribu, da... Čekaj, makarone, riba, imaš li neki poseban režim ishrane kad su u pitanju takmičenja? Stvarno ne, znaš šta je navikao naš želudac. Organizam, da. Pa ja upravo da... I ovo je vrlo interesantno. Pa upravo te ome... Kakav je to čovjek, kakav organizam? Da se nasmijete. Naravno, moram vam ispričati da se nasmijete da sam na jednom... Da, na kopalniku, na trci, na 7 km sam bio pre možda... Koliko je bilo, Nino, 7 km? 2 meseca. Tako, 2,5 meseca. Bila je trka trail. To mi je prva trka na brdu, gde sam napravio... Nije skrenuo u borovnicu, ne? Ne, napravio sam izuzetno vreme. Bilo je, mislim da je bilo puno takmičara, ne znam... Jeste, 500, 600 bilo, nikad više, da. Da. I ja sam u svojoj kategoriji od 30 do 35 godina završio četvrti, gde mi izbegla medalja za nekih 2-3 minuta, a ukupno plasmanu sam bio 12 ili 13. Da, da, što je... Što je isto mnogo jako i lepo vreme, a da vam se vratim, da se malo nasmete, ja sam to pre trke sam jeo pola i dve naše, na što sam navikao i na što ne mogu kod našeg Dobrog Bekteševića. Pa zato si i bio. Tako da vam kažem, na što ste, ali sigurno da... Ovo je dobra reklama za Bekteševića. Tako je, naravno. Može kod nas sve. Naravno, sve može. Ali mnogo, mnogo računa, ne samo triatlonac, nego svaki sportista treba da povede prvo ishrani, načinu života, ali mi smo tu gde jesmo, mora da se bavimo za porodicu. Bez pola i dve ništa, evo. Tako, tako. Odi ti računa i dalje. Naravno, svakako da, da. A trenizi sami po sebi letos, jesu bili teški zato što u neko lepo vreme, gde kad pothladi 6:30, 7, ne mogu uzeti to lepo vreme samo za sebe, nego moram da izvedem, ne moram, nego pre bih izveo svoju decu u šetnju i u vožnji bicikla u to lepo vreme, a ja bih trčao ujutru 5:30, 6, da bih posle mogao malo da se posvetim i njima. Tako da, najveću težinu je preuzela, naravno, žena. Ja kažem, trener me pustio, to je žena. Ona, malo teži deo posla u čuvanju klinaca. Mislim, teži deo, zahtevniji, dok ja trčkaram oko vauča, markicu. Tako da... Razumevanje porodice je veoma bitno. Šta si nam sve ovde još doneo da vidimo šta je to? Ovo su naočare. Ovo je za plivanje, inače poklon od mog školskog i mog dobra drugara Aleksandra Aksovića, koji je zajedno sa mnom plivao na bazenu. Ajde da vidimo kako izgledaš kad staviš naočare. Ajmo pa jednu prezentaciju od našeg triatlonca. Su mnogo moćne, one se stavljaju možda 10 minuta pre trke. Dobro. Tako da mnogo znače, bez ovoga ne može.
Tako budi do kraja. I kapu si donio, tako šta je? Kapica je logo 11.3 trke. Inače, ova trka, ovo je mislim da je 6 ili 7 po redu. Kako to izgleda? 1,9. Stefan, evo. Da se montiram? Za naše gledalce, da. Može, nije pravo. Pošto nemamo nikakav snimak, a... Najlakše je montirati se, vrlo je teško plivati, voziti bicikl i pričati. Malo je teže postaviti na suvu glavu, ali ću ja uspeti da uradim, zato što... I sad ako stavimo i naočare... Da, prvo ide uvek kapica. Ajde, malo da vam... I onda može da krene na Tour de France. Da vam dočaram. Tour de France je samo jedna disciplina. Žuta majica ne gine. Da. To je to. Ovako se startuje u vodi. Sad si pravi triatlonac. Tako je. Kupaći ide Srbija, naravno. Kupaći neće da proba baš sad. Ne bi bilo baš. Ne bi bilo primjereno, da. Emisiji. Jedan stvarno izuzetno zahtevan sport, gde sam ja morao u nedelju, zbog porodičnih obaveza, odmah da se vratim, a i zbog upale, znači ne može da ne boli ništa. To je taj proces sad malo traje, možda oko dve nedelje će da bude oporavak. Ali ne žalimo, Bog prođe, a medalja je večna. Ovo je nešto što staje sutra, volio bih da pokažem i deci, mada sad nisu oni svesni ni šta to znači, ali u neko dogledno vrijeme kada oni porastu, volio bih da ih u ovom, mogu slobodno da kažem i ludom i vremenu i svetu, da im kažem, evo sine, to sam ja završio, kad završiš može da se javiš, šta ti? Kako teče oporavak posle tako napornih takmičenja? Pa, mora da se... Malo neka masaža, uglavnom led. Ovi profesionalni, da kažem, ne samo triatlonci i sportisti imaju čitav tim iza sebe. Evo, prvi Ognjen Stojanović, on je više puta osvajao ovaj triatlon. Ide čitav tim iza njega, to je kombi i unutra su 5-6 ljudi, znači ima čovek. Time se bavi, to mu je posao. Ima sponzora, ima podrušku. Naravno, to mu je način života vred. I on ima svojih odricanja i svojih... Naravno. Ni to lako biti ni profesionalni sportista. A ja kao rekreativac, ovo je jedan mnogo veliki uspeh, gde sam nadmašio samog sebe. Da. Za kraj ćemo ostaviti još priču sa tom, a sada, Nino, molite da nam kažeš u kratkim crtama još nešto o samoj asocijaciji Sport za sve. U aprilu mesecu smo trčali Beogradski maraton, uzeli smo učešće 10 takmičara iz asocijacije. Nama prolesna sezona kreće, zapravo imamo neki, deli nam se sezona prolesni i jesenji deo. Jesen je krenula, mi jesenji deo sezone. Krenuli su trke po čitavoj Srbiji, mi imamo neke planove za, sledeće nam je trka 1. oktobra, bi trebalo da se ide za Kragujevac. Probat ćemo ove godine, pošto nas je više u asocijaciji, da napravimo neku štafetnu trku. Pošto postoji štafetna trka, da podelimo taj polumaraton, eto, da tu i te medalje da donesemo, da vidimo i taj vid trčanja koji je i šta je. Uglavnom, leto smo radili ovu šetnju Slavka Čebešeka, tu smo radili, čini mi se, i čitavu emisiju, tako da, eto, mi sa asocijacije ne staje, aktivna je, primamo, naravno, nove članove, svi koji su od 7 do 77, koji vole da... plivaju, da voze biciklo, da trče, da hodaju, da šta god, samo rekreacija, uglavnom mi smo otvoreni za sve. Tako da, eto, asocijacija je, što kažu, otvorenog tipa. Stefane, tvoji planovi? Moji planovi, sad oporavak, da se spremimo za polumaraton, što kaže Nino, pa dalje pratit ćemo trke, nikad se ne zna, možda odradimo nekada i ceo Ironman, zdravlje. A mi ćemo pratiti tebe i asocijaciju Sport za sve, vaše rezultate i naravno sve to prezentovati javnosti. Vi zaslužujete tako nešto, a mi smo tu na kraju krajeva da radimo za grad i da podržavamo sve što se radi. Hvala ti Mio, hvala na pozivu. Hvala puno na pozivu.